Veliki pozdrav, drugari. Nije me bilo par dana. Imao sam neke obaveze. Ali večeras mogu da izdvojim malo vremena da popričam sa vama o nekim nadprirodnim temama. Mnogo vas mi je pisalo da napravim priču o svim tim mitskim bićima zajedno. Vidjet ćemo koliko bude neke prilike da napravim priču o tim svim mitskim bićima, samo što bi to verovatno moralo da bude iz delova. Neće stati u jednoj priči, tako da mislim, može stati, ali da bude baš dosta dugačka. Tako da ja ipak preferiram neke priče da budu do nekih 20 minuta, nešto više, par minuta manje, ali oko tih 20-25 minuta, oko tog vremena moje priče se vrte. Ne znam da li ste čuli onu priču, ne znam u kom gradu se desilo, znam da nije u Srbiji. Napravio sam tu priču, imate na mom YouTube kanalu, u onoj ukritoj šumi kada su nekoliko mladih tineđera, to jest oni su prvo čuli da u toj šumi postoji nešto što niko ne može da objasni. Tako da nekolicina njih su se dogovorila da odu i da ispitaju šta se tamo u stvari dešava u toj šumi. Inače, ta šuma ima i drugi naziv, a taj naziv je mrtva šuma ili mrtvačka šuma. Zato što veliki broj ljudi su tamo nestali. Neki su nađeni mrtvi, neki nikada nisu pronađeni, tako da se vode i dalje kao nestalim. Tako da oni su želeli da se na neki način dokažu da tamo mogu da odu i da se bezbedno vrate. Mislim da je da se radi o njih šestoro. Dogovorili su se da krenu do te šume i da ispitaju šta se tamo dešava. Kada su krenuli u jednom selu koje je u blizini te šume, postojala je jedna prodavnica gdje su napolje sedeli neki ljudi i pričali, pili piće, klasika. Jedna osoba je upitala da li znaju put do te šume. Oni su svi ćutali, samo su gledali bledo u tu osobu kao da nisu želeli da joj pomognu ili su se plašili. Onda posle nekog vremena jedan stari deka je njima prišao i upitao je gdje su se uputili. Kada su rekli da su se uputili do te šume, mrtvačke šume, deda je samo zanemeo. Samo im je rekao posle par sekundi da ne idu tamo jer ko zna da li će se živi vratiti odatle. Ko je god tamo otišao, nije se vratio živ. Tako da samo jedna osoba je poverovala u to što je taj deda rekao. Svi ostali su mislili da deda na neki način laže, da samo želi da ih uplaši i da on to priča kako bi taj mit ostao živ, kako bi te priče živele. Tako da nisu mu poverovali i ipak su se uputili. Ali ta jedna osoba je pitala tog dedu šta se tamo u stvari dešava. On je rekao da kogod tamo ode nije ostajao živ, nije se ovratio živ. Kada bi policija krenula u potragu za nestalim osobama, neki bi pronašli mrtve duboko u šumi,
a neke uopšte ne bi bile ni pronađene, zato što kažu da se dosta njih vodi kao nestalim osobama. I zamolio ih je da ne idu tamo, jer pitanje je šta će tamo zateći. Naravno, mladi kao mladi nisu poverovali u to, sem te jedne osobe, ali ta jedna osoba je bila jedan prema njih pet, tako da nije imalo druge nego da krene sa njima. Iako je osjećao da nešto ipak tamo postoji, da te priče nisu samo prazne priče, već istinite priče, i da su ti ljudi stvarno nestali u tim šumama. Uputili su se posle nekog vremena ka toj šumi i na sam ulaz u tu šumu osjetili su neku negativnu energiju, neku jezu, neku hladnoću. Opet ću vam ponoviti, to se desilo u letnjim danima, ali kada, pošto su oni tamo osjetili tu hladnoću, ja sam vam rekao da, zašto je to tako? Zbog tih drugih dimenzija, mrtvih i živih dimenzija, i ta promjena temperature u vazduhu. Da su tada znali za to, ne bi se tamo uputili. Kada su zašli malo dublje u tu šumu, počeli su da se na neki način o tom mitu sprdaju, da kažu, počelo je zezanje kako bi bilo dobro da ih nešto napadne, kako bi bilo dobro da se oni vrate živi, ali da sve to svojim kamerama snime. Naravno, sve je to u šali bilo, ali ta jedna osoba je cijel toj put i sve to vrijeme je bila na neki način zabrinuta i ozbiljno je sve to shvatila. I uporno im je pričala da ne idu tamo, da se vrate natrag, jer ko zna šta će tamo zateći. Šta ako je sve to istina? Ako sve to postoji, šta onda? Kako će da objasne, i ako se vrate živi ljudima, zato što mnogo ljudi ne vjeruje u te priče i te mitove. Tako da, opet, jedan prema pet, nisu ga poslušali, a da se ta osoba vrati sama, već je bilo kasno. Već su zašli duboko u toj šumi. Posle par sati hodanja, stigli su do neke stare kuće. Neka stara, da kažem, koliba, oronula koliba. Počeli su lupati na vratima i na prozorima te kolibe kako bi neko izašao da ih uputi dalje gdje treba da idu, kako bi došli do tog odredišta. Posle nekog vremena izašla je jedna žena. Jako strašnog izgleda, račupane kose, a u ruci je držala nešto nalik štap, nalik nekoj motki. Ovi su je upitali da li zna put do te šume, do tog dela šume gdje taj mit živi. Ta žena je sve vrijeme ćutala, ta baba. Ćutala i gledala ih je. I onda nekog vremena počela je izgovarati neke reči. Neke nepoznate reči, nešto nalik vražbinama. Svi ti tineđeri su se ukopali u mestu. To je bila kao neka vrsta paralize. Nisu se mogli pomoći sem glave. Bili su svega svesni, ali telo je bilo potpuno zamrznuto, potpuno paralizovano. Kao paraliza sna. Možete mrdati glavu, ali telo ne. Samo što je ovo bilo stvarno, nije bilo u snu. Počela je izgovarati te reči, oni su se paralizovali, uplašili se. Onda je ta žena iz kuće iznala nešto nalik malju. I jednog po jednog ih je udarala u glavu. I
unosila u kuću. Kako bi jednog udarila maljem u glavu, kako bi on pao dole, ona bi ga odvukla i ispred samih vrata jednim velikim nožem počela bi da im seče udove, da im seče ruke, glave i da ih unosi. I tako jednog po jednog. Posle nekog vremena, kada je došao na red za ovu osobu koja je u sve to verovala, naišao je, da kažem, jedan pas koji je stao pored te osobe koja je bila paralizovana. Pogledao je i počeo da reži na nju. Tako da kažu da svi psi osjećaju negativnu energiju i da tada hoće da napadnu ljude ili se uplaše. Ovaj pas je pobegao od te osobe, a ta žena uzela je tog dečaka, uhvatila ga je za kosu, nije ga udarila maljem i uvukla unutra. Kada ga je uvukla u tu njenu kuću, kolibu, kako god, on je tu ugledao ostatke svojih prijatelja. Bukvalno je gazio po njima, po koskama njegovih drugara. I to je bio jedan užasan prizor za njega. Sve vrijeme oko svog vrata imao je onu takozvanu GoPro kameru koju im je sve beležio. Kada je došao red na njega da ga ta veštica udari maljem u glavu, začuo se neko lupanje na vratima te kolibe i u tom trenu te vrađbene su nestale. On je mogao da se kreće i pokušao je da pobegne kroz prozor. Razbio je stolicom prozor i izletao kroz isti taj prozor, a napolju je zatekao onog starca koji mu je rekao da ne idu tamo. Zatekao je njega kako doziva to dete da se vrati, da pođe sa njim i da sve te njegove prijatelje pozove da ih izvadi napolje. Kada je rekao da nijedan od njegovih prijatelja više nije živ, da je samo on ostao živ, oni su se bacili u bekstvo. Dok su tim putićem trčali, dok su se udaljavali od te kolibe, začuli su jedan jeziv krik te veštice. I nikada neće zaboraviti tu reč: vratit ću se po vas. Od tog događaja prošlo je par dana, sve vlasti su obaveštene da idu do tog mesta gdje je sve to zabeleženo, sve su oni pregledali taj snimak, sve je to sve je to otišlo u nadležne organe. Taj snimak, sva ta ubistva, svi ti ostaci, krv, sve. Tako da organizovali su se i da ta opština je donela na neki način, nije zakon već naređenje, da se ta šuma spali do pepela. Naročito to područje gdje se to dogodilo i ta koliba. Kada su policajci otešli do te kolibe, u kolibi su zatekli ostatke prijatelja tog dečaka, ali te žene, veštice, nije bilo. Zapalili su celu šumu i tu kolibu i dok je sve to gorelo, pričalo se da se moglo čuti 1000 za pomaganja, 1000 tih žrtvi, ko zna koliko ih je u stvari bilo. Kažu da vatra osobe koje su ubijene na neki, da kažem, strašan način,
kada dođe telo u dodiru sa vatrom, telo počinje da vrišti, to je duh te osobe počinje jako da vrišti, da zapomaže, da traži pomoć. Ta osoba je otišla u, što je preživjela, otišla je u bolnicu. To je bila duševna bolnica, pošto posle svega toga više nije mogao da dođe sebi. Samo je ćutao i samo je bio, da kažem, pod nekim lekovima što se tiče smirenja. A u ruci je držao blok i olovku i na svakom listu na tom bloku je bila nacrtana ta veštica i ta koliba. Tako da oni su imali detaljan opis te osobe kako ona izgleda, pošto je ta osoba jako bila talentovana što se tiče crtanja. Kao kada kažu fotorobot. Ona je u detalje nacrtala tu vešticu, ali ta veštica i dan danas nikada nije pronađena u tim šumama. I posle mnogo godina ta ista šuma počela je da zeleni, počele su da rastu nova drveća, nova vegetacija. Čak se i priča da su u skorije vrijeme čuli neke glasove baš na tom mjestu gdje se to nalazi. Koliko je to tačno, to niko ne zna. To pitanje je da li je istina, da li se to neko šali na taj račun, ali ukoliko je istina, mislim da više niko neće otići tamo, zato što na ulaz u tu šumu stoji znak i dan danas možete pronaći na internetu slike. Na tom znaku, koliko se sećam, piše nešto Mrtvačka šuma, ulazite unutra na svoju odgovornost, što znači da ipak tamo nešto postoji. Ta veštica, ja sam siguran da i dan danas tamo obitava. Ne mora da bude u kojoj kolibi, možda je po nekim jarugama, po nekim stenama, pećinama. Nikad se ne zna odakle vas može napasti. Ali moramo da se pazimo tih mračnih šuma gdje su se odvijala mnoga ubistva, tako da ta šuma nikada neće biti mirna, već će biti živa, ali živa mrtvim dušama. Tu priču možete oslušati na mom kanalu, detaljno sam je ispričao, tako da ko voli i ko ima vremena može da pogleda to, da osluša, to jest. I volio bih da, ako neko zna neku priču iz naših šuma, ne znam da li se sjećate za one šume u blizini Kragujevca, u blizini Rekovca, gdje su ljudi na jednoj krivini viđali monahe kako drže sveću. Ti monasi su navodno ubijeni još u tursko vreme, da je taj manastir u blizini Rekovca, da su ga napali Turci i da su te monahe obesili. Baš na tom mestu su ih doveli, pored te krivine stoje jedno drvo. Vidjet ćete, imate i to na YouTube-u, vidjet ćete da o tim pričama, da su tu na tom mestu viđeni monasi kako drže sveće i da su se obično na tom mestu gdje vas oni gledaju kako vi prolazite gasili automobili, da su ljudi padali od straha u nesvest, da svašta se tu dešavalo.
to je nešto nalik onom mrtvačkom mostu na Staroj planini. Jer poznajem lično neke osobe koji su bili na Staroj planini. U pitanju su jedni lovci koji su lovili u tim dijelovima šume i da su prošli pored tog mrtvačkog mosta. Kažu da kada su prošli, nisu hteli kolima da prolaze tu, zato što ako bi im se auto tu ugasio, naravno, nastala bi panika. Tako da su pešaka preko tog mosta prelazili i kažu da taj osjećaj je neopisiv. Neopisivo strašan osjećaj da prolazite preko tog mosta gdje znate da vas na neki način gledaju ti demoni i te mrtve duše koji su tu ubijene. Tako da vjerovatno dosta vas što me prati živi u blizini te Stare planine, neko čak i tu, zato što su mi pričali o tome da kad sam izbacio priču o tom mrtvačkom mostu, javili su mi se nekoliko osoba iz tog dela gdje žive na par stotina metara od tog mosta i da su mi te osobe iskreno potvrdile da sva ta dešavanja i dan danas postoje. Tako da nije za šalu, iskreno. Ako budete nekada, ako vas put navede ka Staroj planini, setite se tog mrtvačkog mosta i iskreno moja preporuka je da ne idete tamo, jer ko zna šta se može desiti. Pričalo se za jednu staru kuću gdje je živeo jedan deda Krstivoje, da je ta kuća dan danas ukleta. Zato to je jedan, da kažem, dekica koji je tu živeo. On je, pošto je živeo sam u toj staroj kući, jedna osoba, žena, ga je zamolila da je primi u svoj dom na nekoliko dana, zato što se navodno izgubila. Taj deda je posle par dana nakon njenog prijema svoje kući pronađen mrtav, obešen na jedan dud u njegovom dvorištu. A te osobe više nije bilo unutra. Te žene, navodno, pričalo se da ga je ona obesila i da ta žena je preko 200 godina već mrtva. I da se prijavljuje se kao da je beskućnik, zamoli neke osobe da je prime unutra, i kada je prime, ta osoba biva pronađena mrtva. Tako da i taj mit dan danas živi u jednom selu. Tako da molio bih sve ljude koji žive sami, starije ljude, da ako im neko na vrata pokuca i ako ih zamoli da ga primi, nemojte to da radite, zato što može biti, može da ih zadesi ista sudbina kao tog deda Krstivoja. Tako da čuvajte se tih mračnih mesta, jer nikada ne znate na šta možete tu naići. Jer sve te stvari, svi ti mitovi i dan danas žive posle par stotina godina, što znači da su se unazad tokom davnih godina dešavale. Jer niko neće da ispriča neku priču kako bi nekog zaplašio. U ta davna vremena ljudi su bili mnogo složniji nego danas. Mnogo su više jedin drugima pomagali i bili su veća podrška nego danas. Nažalost, to je tako. Tako da u to vrijeme niko nije volio da laže jedni druge i da priča neke
neistine stvari. Jer sve to što sam vam ja ispričao, sve se to stvarno izdešavalo i ko zna koliko će to još vekovima trajati. Želim da vam se zahvalim što pratite kanal sasvim natprirodno i volio bih da to kažem u svakom videu. Ja vas molim da šaljete putem maila vaše priče, bilo da su iz prve ruke, druge ruke, nebitno. Ako znate neke priče o nekim natprirodnim stvarima koje su se dešavale u vašim selima, vašim gradovima, molim vas da mi pošaljete, ja ću ih rado sa ostalim pratiocima podeliti. Tako da, još jednom kažem, ja sam tu za vas, vi ste tu za mene. I živi i zdravi mi bili i čuvajte se i volite jedni druge. Veliki pozdrav, volim vas sasvim natprirodno.